U nedelju 4. marta u 18. sati na sceni Gradskog pozorišta Kulturno-umetničko društvo Abrašević sa svojim gostima. Koncert nosi naziv 100 minuta prijateljstva. O ovom događaju u jutarnjem programu razgovaramo sa Bojanom Antićem, umetničkim rukovodiocem KUD-a Abrašević. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, Abrašević čini mi se da polako započinje svoje aktivnosti u ovoj godini i na početku marta meseca. Tako je, tako je. Mi smo praktično odmah posle novogodišnjeg koncerta krenuli u pripreme za ovogodišnje aktivnosti i evo prva jedna od prvih u nizu aktivnosti koje radimo, to je koncert 100 minuta prijateljstva, tačnije to je jedan malo širi koncept, malo širi projekat od jednog običnog koncerta. 100 minuta prijateljstva treba da predstavi jedno zajedničko bratsko predstavljanje dva ansambla, dva KUD-a. Nam u goste dolazi izvođački ansambl sa Narodnim orkestrom iz Starčeva. Starčeva je mesto u okolini Pančeva, koje smo upoznali preko našeg člana koji se ocelio za Beograd i počeo i tamo da igre, pa smo preko njega ostvarili neke kontakte i eto, prve prilike da napravimo zajedničku saradnju. Tako da, znači, ono što je bitno za 100 minuta prijateljstva, to je da se rade dva koncerta, po jedan u svakom mestu domaćina, znači prvi put, evo sad je kod nas, sledeći koncert sa istim nazivom, sa istim konceptom će se održati u Starčevu. Minutažu delimo na pola, otprilike okvirno gledamo da nam program bude bar po sastavu sličan, a po vrsti izvođenja različit, tako da uklapamo, da ne igramo identične koreografije, da bude raznovrsno, da bude šareno i da bude što interesantnije publici. 100 minuta prijateljstva, dakle 50 minuta je predviđeno u Palanci. Ne, 100 minuta su oba nastupa, ali po 50 minuta, okvirno po 50 minuta za svaki ansambl, da bi se, što se kaže, da kažem, ravnopravno predstavili i ovde i tamo. Znači, mi smo praktično svi domaćini i svi smo gosti u nekom trenutku, eto, tako to da kažem. Ima li još nekih propozicija vezanih za ovaj koncert, nešto što možda publika će, eto, videti prvi put, je li tako? Pa, ono što je interesantno, da kažem, znači, okvirno, znači, igramo svi po tri koreografije, izvođački ansambli naši, znači, deči ansambli u suštini ne učestvuju. Izvodimo po jednu, dve orkestarske numere mi i oni, po jednu, dve pevačke ili grupa ili solista tačke, tako da gledamo da uklapamo na taj način da se zajednički predstavimo, znači šta imamo mi, šta imaju oni, da zajedno podelimo i minutažu u smislu igranja i minutažu u smislu svirke, minutažu u smislu pevanja, i da eto zajednički, baš onako zajednički iznesemo taj koncert. E sad, to je dakle u nedelju 4. marta u 18. sati, što se ulaznica tiče. Što se ulaznica tiče, standardno mogu se kupiti u prostorijama Abraševića, koštaju za ovu priliku 150 dinara, ali će moći da se kupi na blagajni na dan koncerta u nedelju od 17 časova, znači sat vremena pre početka nastupa, pa bih ja evo iskoristio priliku da pozovem sve Palančane, da dostojanstveno dočekamo i ugostimo naše prijatelje iz Starčeva. Ja mogu da kažem da će program biti stvarno kvalitetan, jer Starčevo ima tradiciju još od 1968. godine, ali su se 2011. odvojili od Doma kulture i započeli samostalan rad kao kulturno-umetničko društvo i imaju sjajan ansambl, veliki ansambl, iako su malo mesto, to je jako lepa stvar s obzirom da znamo da u malim mestima ima manji igrači i tako dalje. Tako da, jako kvalitetno društvo i pozivam stvarno publiku da dođe, da ih podržimo i da uživaju u programu, što ja stvarno očekujem. Abrašević se polako priprema za ovaj događaj, ali se priprema i za godišnji koncert. Tako je, tako je. Paralelno sa ovim koncertom pripremamo se za godišnji koncert, probe uveliko traju, imamo dva veteranska ansambla, imamo četiri deči ansambla, izvođački uvek tu, narodni orkestar, pevači, svirači, svi su tu. E sad opet kažem, zbog velikog broja izvođača koji će biti negde oko 140 do 150 koji će izaći na scenu, sad nam je u suštini najveći problem kako skratiti minutažu
tog koncerta da ne bude dva i po sata, nego da bude eto okvirno do dva sata maksimum. E sad nam je to problem, tako da pripreme su u toku, ali to ćemo da najavimo kad budemo, što se kaže, pri kraju. Planova ima i za leto i za druge aktivnosti i gostovanja i organizovanje i festivala. Ima, tako je. 10. maza nam se bliži, 10. festival dečijeg folklornog stvaralaštva. Trudimo se da ove godine bude stvarno dostojan jubilej, 10-godišnjica prva, da traje 2 dana, ne 1 dan. Prijave još uvek nismo pustili, gledamo da neke posljednje detalje uskladimo i uklopimo, ali ko želi od rukovodioca koji gledaju trenutno program, mogu da se jave na našu Facebook stranicu ili na e-mail adresu gkudabrašević@gmail.com, pa da prosto ih ubacimo u bazu podataka kad budemo slali prijave, da odmah budu pozvani, pošto, opet kažem, spremamo veliki jubilej. Da li je Abrašević podmlađen možda? Pa u suštini i jeste i nije. Uvek tu ima nekih novih članova. Evo, mogu da kažem slobodno, sa školom iz Cerovca smo napravili saradnju od pre jedno mesec dana, mada nam je mart prvi zvanični mesec kad krećemo stvarno da tamo radimo. Imamo već grupu dece koja broji oko 20-ak mladih igrača, tako da eto, sa te strane jedan podmladak koji će, nadam se, već stići da spreme program da učestvuje već 1. aprila na našem godišnjem koncertu.